imamo na rođendanu slepog putnika. Verovali li ne, Goldenito? Pozdrav ljudi, slučajno sam upao kod Anje na rođendan zato što me je Tamara Bojanić zvala kao ajde da napravimo foru i to smo joj uradili. Pa možete da verovate, Goldenito, kako si? Ti si ozbiljna glava u ovom celom youtuberskom svetu. Hvala ti na lepim rečima, pa jesmo trenutno jedni od najjačih youtubera na Balkanu i drago mi zbog toga jer i nema generalno velike konkurencije, nema puno youtubera koji se trenutno trude, tako da ovi koji su tu najduže su opstali. Eto, upao sam kod Anje na rođendan, Tamara Bojanić me zvala kao ajde da napravimo show house, da upadnemo zajedno, ja sam rekao što da ne, s obzirom da sam ja sa Anjom drugar, ali sam na čao čao, znači nismo mi nešto toliko bliski, svakako mnogo se obradovala kad sam došao, tako da drago mi je zbog toga. YouTube videi su ono, mahom uvek negde tamo u prvom trendingu, među prvih, kaže mi, ti si stvarno krenuo kao jako mali da se baviš svim ovim, koliko si ti, kad pogledaš iza sebe, stvarno krvi i znoja dao da bi bio danas tu gde jesi? Ja sam otvorio kanal kad sam bio peti razred osnovne škole, meni su rasli i tad trajni zubi, razumeš, i bio sam klinac. Ali eto, vremenom je to uzelo maka, što bi se reklo, i trud se isplatio, tako da sam mnogo srećan zbog toga i bukvalno je to to. Ne znam šta te konkretno vezano za to zanima. Posljednjih 2-3 godine, od kako sam završio srednju, je to krenulo ozbiljnije, znaš. Baš sam dao sebe u to. Pa ti novca ulažeš u sve ovo. Pa sad, posljednje što smo radili je Sim i ja, Vanja i Biljana, smo iznajmili kuću. Videla si, znam, da. I uglavnom vlasnik nas je izbacio iz te vile, zato što su klinci preskakali ogradu, pravili su materijalnu štetu, snimali su Simija dok spava, razumeš, ono, u gaćama dečko spava i oni ga snimaju kroz prozor i to se malo oteglo kontroli, tako da zajedno sa vlasnikom vile smo odlučili da izađemo iz te vile kompromisom i šta da radim. Koliko često upadaš u ove prilike kad snimaš vide? Znači, tvoji video kako su ozbiljno nekad na granici, ono, kako da ti kažem, ne bi svako imao nekako možda ni smelosti da radi to što ti radiš. Koja je neka najgora situacija u kojoj si se našao? Najgora situacija? Pa bio sam prijavljen policiji zbog jednog YouTube videa i imao sam rok od 24 sata da zamutim osobi toj facu koja, pošto je to na osnovu prava YouTube-a, tako dozvoljeno imaš 24 sata da zamutiš facu toj osobi, inače će ti YouTube oboriti taj klip. Ali to može YouTube-u direktno da se prijavi, o mene su u policiji prijavili za to. I ja sam došao i dao sam šta se desilo zapravo, razumeš, izjavu. I to je to, nisam nastradao, ali mi je to bila dosta neprijatna situacija vezana za moju karijeru. Ja moram da kažem, skoro je baka Prase, bio ste kod njega u live-u. Dobro. Kako su to, kako si ti sa bakom danas? Pa nismo, on i ja dobri, mislim, vidim da svi mediji potenciraju to pitanje kad god dajem. Ali nismo mi dobri, generalno, kakav je naš stav da nemamo nikakvu reakciju na bilo kakve njegove prozivke i to je to prosto, u ovom trenutku mi želimo da furamo naš fazon i mislim da je to potpuno legitimno. Čekaj, ali on tebe ikad podržao, na primjer, na nekom tvom početku i to, kako to je? Pa, ako je, mi smo svi bili dobri, postojali su YouTube festivali 2018, zvao se Balkan Tube Fest, to je dolazilo po 60 YouTubera, svi su snimali zajedno i ta nije bila lova u opticaju novac, svi su bili iskreni, snimali su klipove, danas je to sve promenilo i eto, nažalost, nakon nekog vremena postoje, kako bi rekao, grupacija, ovaj je dobar s ovim, ovaj nije s ovim, tako da, nekada smo se svi slagali i to je bila YouTube harmonija, što bi se reklo. Ani, ispratio sam Bip, ti i Vanja Veljić ste jako dobri prijatelji, ti si često kod nas na hajpu ovako dođeš i dosta si često snimio se s njom i CarCast koji je sjajno prošao, Vanja stvarno kida s tom emisijom kako je dobro ide. Bio je, na primjer, Luka Silni u emisiji koji je kao nešto te isprozivao i video sam čak kasnije video gde ste se sreli negdje čini mi se preko pa ste imali kao neki Bip. Kakav si sa Lukom danas? Ma nebitan mi je mnogo, dečka, zato što pokušava... Potim tebe, čoveče, zna se dekao? Što im smeta? A dešava se to da ja volim da odgovorim i shvatio sam da to nema poente. Znači, tako ljudima samo dajem pažnju i odgovaranjem na njihove prozivke samo stvaram još veću buru i shvatio sam da je to nebitno i evo, svi ovi klipovi što sad trenutno izlaze su dokaz da meni nije potrebna nikakva drama, nego sa kontentom mogu da se izborim. Tako da, dečka, mi je to totalno nebitan danas.
Kako si uspeo, na primjer, ti nikad ne diraš nikoga. Uglavnom diraju tebe. Što misliš da to tako? Mislim da... Svima trnu oko, to me... Ja mislim da sam trnu oko ljudima iz razloga jer se predstavljam na društvenim mrežama jako kontraverzno. Zbog nekih stvari koje pričam kroz klipove, zbog toga... Ma zbog mnogo nekih stvari, ali to je kontraverzna ta neka strana. I onda ljudi kad me tek upoznaju shvate potpuno... Znači oni stvore zapravo drugačiju sliku o meni. I meni je zapravo najbitnije kada neko upoznaje ili član moje porodice ili moj prijatelj kad mi kaže nešto pro meni to i to, nije mi bitno što ljudi misle online. I to je zapravo stvar kako, čime se ja vodim do uspeha. Kako te pitam, čime te Vovana osvojila kao prijatelj? Vovana je mnogo dobra devojka i mi kada smo se preselili sada u Banger House, mi smo tako zvali sve to dok nas nisu izbacili, što bi se reklo. Vovana je mnogo dobra devojka. Mnogo drugačija nego što se predstavlja na internetu sa njenom bahatošću, što bi rekao. Znaj pa znamo koliko ona... Znaš sigurno na šta mislim i generalno Vanja i Biljana dok smo mi živjeli sad u Banger House, uskoro se ponovo selimo, tako da obavezno pratite ljudi. Mi smo bili oduševljeni na dvojice, Sim i ja, što su njih dve devojke stvarno bile super, kubale su, što je jako čudno, iskreno, po nekom mišljenju čudno za njih dve, špagete, piletina, krompir. Znači, stvarno su, špagete su pravile, koje su bile brutalne, bio sam oduševljen, podsjećalo me na kuhinju moje majke, iskreno. Vanja je kuvarica, Biksi li vam? Vanja je bolja kuvarica, ali Biljana se trudi i na dobrom je putu, tako da eto. Moram te pitam, kakav je tvoj emotivni status, da li imaš devojku? Ja nemam devojku, slobodno sam, trenutno fokusiram se na neke druge stvari, mislim da je to skroz okej, jer ti i sama veza ti jedan deo tebe oduzima kroz komunikaciju, kroz posvećivanje pažnje, tako da se ja trenutno više fokusiram na streamove kroz Godly Live i Godlinito kanal klipove. Kaži mi, muvaju te obožavateljke sigurno, mislim imaš armiju fanova, kako se braniš, kako na neki kulturan način kad te neka devojka kao muva... Ono, ja odbija. A znaš kako to funkcioniše? Izabereš užu selekciju, što bi se reklo, znaš, neke devojke. Čuješ se s nekim devojkama, komuniciraš, možda se vidite, odete na piće. Prosto jednostavno, znaš, nije to armija od 5000 devojaka, nego prosto komuniciraš s nekim devojkama kao što i devojke komuniciraju sa nekim muškarcima, pa kasnije shvate, e pa ovaj dečko možda ima potencijal da mi postane... Ja nekad u vezi se obožavati. Sa fanom? Pa nisam. Sa fanom nisam bio, ali sam bio sa devojkom koja je upoznata sa YouTube-om, tako da kažem. Nisam bio konkretno s nekom devojkom svoje, što bi se reklo, vatreni fani da gleda svaki klip i live i tako nešto. Jer mislim da to nije dobar put. Svake stokerke koje te ono proganjaju, koje ono... To su ti pravo da ti kažem, kod YouTubera više klinici koji prave edite, znači klinici od 13, 14, 15 godina koji prave edite kao lupam Vanja i ja se zagrlim, oni prave edite i to. Dosta priča o tome, spekulisalo se kao, vi ste u vezi, mislim, mi svi znamo da ste vi mnogo dobri prijatelji. Ali kao, vi to negde niste ni demantovali, samo ste ono, kao, najlaganije, kao, nastavili samo tvoje prijateljstvo i to je to. A da li je neki Vanjin bivši momak, na primjer, Ljubo Morisova te? Nije dovolj Ljubo Moriša, moca je mnogo dobar dečko i ja se znam sa njim, tako da nema zašto da Ljubo Moriša, između ostalog, između njih je završen, razumeš, tako da nema on zašto da Ljubo Moriša, kad između njih, koliko ja znam lično, nema nikakve hemije, tako da... Nimo što su raskinuli. Što su raskinuli? A ne, pa pravo da ti kažem, to nije moje stvari, zašto mi? Da kažeš. Mi je bilo krivo ili... Lep su par, mama, priznalo su lepa. Super su se oni slagali i to, ali bile su neke nesuglatice koje je došle do raskida, u šta ja neću da ulazim, znaš. Kaži mi ovako, za kraj, šta si Anji poželao za rođendan, kad si ovako upao ovde, šta si joj poželao? Poželao sam joj sve najbolje, dao sam joj poklon, probao sam da uklopim neke poklone. iPhone? E pa nije iPhone, bit će neki sledeći put, ali napravio sam joj, znači uklopio sam joj neki gornji i donji deo, koji se nadam da će se njoj svidjeti, iako ja nemam nešto ukusa, Vanja i Biljana često znaju to da kažu da ja nemam ukusa za garderobu, ali veruj mi da sam izašao i moj mrč, tako je, napravio sam 500 limited edition majica i podelio sam jedan telefon za nekog od ljudi koji su poručili majice, tako da to je bio 500 majica limited edition koji sam prodao u roku od par dana.
Svaka tebi čast na svemu i hvala ti puno što si eto popričao s nama i želim ti puno uspeha u daljem radu i šta bi rekla za kraj, ajde pozovi gledalce naše da šta već ono vi pričate, subscribe ovo. Ljudi, bacite subscribe na Hype TV kanal i radite ono što vas ispunjava jer sam ja svakog dana srećan kada uključim kameru i radim ono što volim. Hvala ti puno.